Dobar dan, kako si, predstavi se. Dobar dan, ja sam Irina. Najviše me poznajete pod nadrukom Irina Supot. To što je imao veliki hit sa pokojnim grubom, Pravi broj. I to ime je tako, eto, ostalo i pratim me već godinama. Nekako tebe publika već zna, mislim da i, možda i nije bilo potrebe da se, predstavi. Da. Neko mi je kolega da se predstavi. A i to je još ja najbolje, da. Što za velike publike, da, to je bolje da se predstavi. Spremna? Pa, trenutno sam toliko gladna, kao što kaže i tvoj kolega. Znači, ovo je spremno sam, ono, okej. Okay. Vidjet ćemo šta će biti. I si pratila do sada ove sezone? Zadnje tri sezone nisam, ali sam prve tri pratila najviše zbog Lune i Anabele, jer su mi drugarice prirodne. Kako si gledala na cijelu ovu situaciju sa Lunom, koja je bila u prvoj sezoni? Bila sam u sezonu ili ulazim ja ili ti, Anabela, da je izvučemo ono, za ugo i napolje, kad je bilo to sa dotičnim prvim sezonom. Kako komentarišeš dotičnog? Super, svaka mu čast, veliki uspeh, obožavam njegove pesme. Što je onda dotičan? Pa nek se snađe. I ime ne umete da kažete, slova. Ne znam da izgovorim. I šta, kako vi ćete se predstaviti? Zobara Danović. Tako je. Kako kolega vi... moj, to je stavljanje moj komšija. Kako ćete vi se predstaviti? Kakav je Sloba kao komšija? Top, sretali smo se par puta u teretani. Ovaj, ono bi je totalno opušten lik. Sad je postao i tata. Jeste, i treba da postane tata. Tako, treba da postane roditelj, da zna šta to znači. To svako treba u principu. Bi bilo lepo da svako osjeti. Da, kakva je Anabela? Pošto kada ona bila u zadruzi, ljudi su mnogo pisali, pričali da je loša, da je zla, da je ovakva, da je onakva. Da li zaista ona zla osoba? Ne, ona uopšte nije zla osoba, ona je jedna divna osoba, prvenstveno majka. Iz nju je samo izašao veliki bes tada, jer je bila nemoćna i znam da je bilo jako teško posle toga, jer smo se intenzivno družile i da su je ljudi gledali onako kako ne treba. A samo je ona znala kako je u stvari, kako se osjećala. A kako ljudi njoj su dali taj epitet da je zla osoba? Pa zato što je to nešto izazvalo u zadruzi što ne treba da izazove. Znači, ta jedna, da kažem, eto, Luna i Marko. Marko je izazvao to, tu negativnost iz nje i takođe Gagi. Svaku braku ima probleme, kao što su i oni imali probleme. Ali to nije trebalo da izađe tako na vidljivo i ona se jednostavno pogubila, izgubila se, emotivna je jako i eto, to je to. Da li bi isto tako biste se predstavila ili postupila ukoliko da ste bili u mestu Anabele? Ja ne znam, ne mogu da kažem, ja prvi put ulazim, prvi put se upuštam u sve ovo, tako da inače sam ja jedan totalno miran tip i ovaj, komunikativan i volim da se veselim i ono, budu svi srećni oko mene, a sad ako bi mi neko dirao dete, ko zna šta bi uradilo, možda bi neko mi grkljio nešto, pa ne znam. Kako, evo, kako teče, pošto već sutra ulaziš u karantin, rastanak sa ćerkicom? Pa već teško, evo, non stop smo na vezi. Non stop smo kontaktu. Kako je ona prihvatila? Šta ti je rekla? Prihvatila je okej, okay, rekla mama nemoj da se svađaš, nemoj da se ljubiš, nemoj da budeš onako kako ne treba i a za sve ostalo stoji za mene. Jel će se mama svađati? Neće mama se svađati. A kako ćeš da se predstaviš? Ako nema svađe, nema ljubave, kako? Kako šta pla... Ako budem dosadna, izbacit ćete me. Ja ulazim prvenstveno da ovaj, predstavim moju novu pesmu koju sam snimila. Dobro. Nisam više mala, ona je skoro izašla. Ušla se već uveliko po svim klubovima u Beogradu i u širini okolo. Tako da, ovaj, kako se zove, i honorar, naravno, što su mi Željko i Milica ponudili, nisam mogla da odbijem. E sad, koliko ću ja da ostanem, ne znam, to sve zavisi od toga. A kako se slažu sada Marko i Anabela, tako da, kako se slažu? Odlično, znači sve je bilo nepotrebno. I na kraju krajeva kad pogledaš... Pričaju, druži se, no, da, smeju se, krajeva, ono. Da, sve normalno, na kraju krajeva kad pogledaš, sve je bilo to nepotrebno, mislim. Samo smo gubili, to jest oni, gubili ovaj, svoje zdravlje, da pa reći. Kako ste vi savjetovali Anabelu? Kako može ona da se opere kod naroda?
ne može ona da se opere kod naroda, niti treba da se opere kod naroda, ona je to što jeste i ona je jedna divna žena, divna baka i divna majka. Dobro, hvala vam puno. Puno sreće. Hvala. Srećno. Smo spremni? Da. Za početak da nam se predstaviš. E, ja sam Marija Malović. Odakle dolaziš? Iz ovog sata. Čime se baviš? Pevačica sam, što si vidjela. Dalje ne funkcionišem nikako. Pevaš u kafanama ili? Pa, sve je to kafana. Klub, kafana, sve. Sve to isto meni. Ko je tvoj motiv da uđeš u zadrugu? Pa, prosto da ljudi čuju, da me vide. Imala sam neki težak udes. Pa stoga me nigde nije bilo, bila sam u Pinkovim zvijezdama. Odradila mnogo humanitarnih koncerata pod Pinkovim zvijezdama. Pa skupili smo mnogo para za tu bolesnu decu. I tad sam imala neki udes i prosto sam nestala i sad sam se vratila. Kad se to zapravo desilo? Pa to je bilo 2014. Gdje si bila sve, znači ne bilo u kolima, kako su bila posle? Ne, bila sam sama i posle sam bila u kolima dugo i to. Oporavljala sam se 2-3 godine. Jel si spremna za realitiju? Pa znaš kako, ja mogu da kažem da sam spremna. Nekad sam spremna, evo, danas se osjećam onako, kako ti kažem, najradije bi onako sela i plakala. A što? Pa znaš kako su, imam troje velike dece, ostaju, razumeš. Pa kako će to sve da bude, odkazala sam stan, odvojila sam se od psa, odvojam se od dece, znači od svojih prijatelja. Pa što ti oni rekli? Pa oni mene se podržavaju, uglavnom. Mada, znaš kako, ja kad nešto rešim, to je, može, znači, munje da sevaju, gromovi da pucaju, to je tako. Da li, da, da li ideš da radiš za dete, za njih, tako? Normalno, porodica je na prvom mestu, moja deca, ja i da zaradim novac za njih i prosto, mislim da nikom nije bilo loše da se zadruge. Znači, to kao, ovo ti je ono ti, mislim da su svi od te zadruge super prošli. Da. Čuva ti deca ovaj dok su unutra? Pa oni imaju 21, 18, 15 godina. Onda mogu. Imaju i oca, tako da ovaj, ovo 21 godina, vjerojatno momak, sina neka devojka, a ovu malecku tate. Sad ćeš ti dalje u braku? Ne, ja sam se razvela ja. A kakvim si odnosila? U okej, okay, odnosila, deca su porasla. Prvi smo imali tako sve svašta neke trzavice sitne, ali kad su deca porasla, sada imaš, sad si zaljubljen, imaš partnera? Ne, nisam. Nisi? Ne. Kako gleda tvoj bivši suprug, evo na ja ne mogu da imam partnera, zato što ja izgledam ovako s polja kao kaktus, a unutra sam neži cvetić i onda tu dolazi do... Znaš, ne možemo da se poklopimo nikako te moje dve ličnosti. A te se sviđa recimo neko fizički od ovih ljudi koji su nekad bili u zadruzi ili koji su se sad čule da će možda ući? E, pa ja, znaš kako sam ja rešila, naš okolo unađu ga, ne, seks u realitu, no, nema šanse, onako, bam, bam, bam. Vidi, ja, iz poštovanja prema svoje dece, niti ću se zaljubiti. Ako se zaljubim, možda će biti onako u meni duboko, niti ću reći mi se neko sviđa. Uopšte, mislim da mi nije to neka, mislim, imam 40 godina. Šta vas kao zaljubljaju, velika mi deca, bez veze, stvarno. Ići ću na nešto drugo, trudit ću se da budem kao neki komentator, onako koji će da ih nervira, koji im neće dati mira, koji će ih da iritira ili će mu voliti. Znači da možemo da očekujemo neku divnu energiju i možda čak i neke svađe razmirice. Pa ja inače imam divnu energiju, da, samo sam sad neispavana i evo sad ovo pomeranje ovog dana, znači sve mi to iskomplikovalo. Htela sam da izađem, da se provedem, da od ono, ali vidiš, znači sad ćemo biti pakovanje karantin. Pa večeras neka žorka bolnica. Ne, umrko. Eno, neka gdje mi ovako radi, dum, dum, dum. Tako da ovaj, ne. Ja možemo da kažem evo da ćeš biti možda slična Sanji Grujić, komentator ili... Pa da, Novosadska Sanja Grujić. Šta misliš evo ovim bivšim učesnicima, kad bi sada morala da prokomentarišiš onaj troga ne, mislim ništa, znaš da me niko ne ali apsolutno. Anđela me malo nervirala, sad dosta nisam bila u reality u jednom, onom niskom budžetnom, tako da... Znači već imaš iskustva? Pa imam, da. Samo sam tad bila ovaj, mnogo bolja, sad sam mnogo ravazanija i onako baš sam se iskalila. Hvala ti. Hvala. Ćao.